Članovi gradskog veća usvojili su predlog odluke o obrazovanju budžetskog fonda za unapređenje bezbednosti saobraćaja u gradu. Novac će da se obezbedi od naplaćenih kazni i to za 30%, a koristit će se za poboljšanje saobraćajne infrastrukture. Ta sredstva će se pre svega trošiti na unapređenje bezbednosti saobraćaja, na opremanje saobraćajne policije određenom opremom i sve ono što dolazi u oblast, znači unapređenje bezbednosti saobraćaja, može doći u obzir i naučni rad, unapređenje, edukativni programi i slično. Na veću je usvojena i odluka o obrazovanju budžetskog fonda za unapređenje poljoprivredne proizvodnje u Subotici. Fond bi se finansirao iz sredstava Ministarstva poljoprivrede, gradskog budžeta i ostalih prihoda. Budžet bi iznosio od 5 do 10 miliona dinara. Pa radi se o novom budžetskom fondu za kreditiranje poljoprivredne proizvodnje, koji je osnovan na osnovu prethodno potpisanog protokola između grada Subotice i Ministarstva poljoprivrede. Novina u radu tog fonda je da će pored sredstava iz budžeta grada biti uključeni sredstva iz Ministarstva poljoprivrede i iz poslovnih banaka. U odnosu 25%, znači lokalna samouprava, 25% ministarstva i 50% poslovna banka koju izaberemo i koja uđe u ovaj posao. Doneto je rešenje o proglašenju vašara sezonske prodaje jelki. Na lokacijama utvrđenim planom postavljanja tezgi, boksova i prodajnih mesta na javnim površinama u Subotici. Prodaje se održava od 10. decembra do 10. januara naredne godine.